Pratite Dan uživo. Lider Liberalno-demokratske partije Čedomir Jovanović saopštio je da će izaći na izbore u okviru pokreta Zvono. Kako je napisao na svom Twitter nalogu, reč je o širokom građanskom pokretu koji na izbore ide da bi, kako je navedeno, naša deca živela u mirnoj i srećnoj Srbiji. Koga okuplja Zvono, kakvo očekivanje ima, o tome razgovaram sa predsjednikom LDP-a Čedomirom Jovanovićem. Dobroveče, hvala što ste sa nama. Dobroveče, hvala na pozivu. Jutro smo čuli da je predsjedništvo pokrajinskog odbora vaše stranke pozvalo na hitan dogovor o jednoj građanskoj listi za republičke izbore koji nas očekuju u aprilu. Nešto slično onome što ste u pokrajini uradili za pokrajinske izbore praveći, okupljujući se u Vojvođanski front. Da li ova inicijativa ima podršku cele stranke? Pa znaš šta, ja mislim da je to potreba našeg društva. Mi nismo stranka u kojoj se odluke donose po diktatu, ali toliko dugo postojimo da se negde, makar meni samo po sebi podrazumeva da ne moramo jedni druge da konsultujemo kada iznosimo tako fundamentalne stavove kao što je taj koji je iznet u saopštenju pokrajinskog odbora. Oni su to uradili u pokrajini. Tamo postoji jaka građanska lista sposobna da u potpunosti odgovori na ono što smatramo ključnim problemima našeg društva. U svemu što se dešava oko nas, jako je malo politike i odgovora na ona pitanja koje su zapravo i generatori tog haosa koji nam jede živote. Previše se saplićemo na banalnost od kojih smo napravili gotovo nepremostive prepreke. Zbog toga ja mislim da je to dobra poruka i ona je pre svega upućena ljudima u našem društvu. Toliko puta sam govorio, pa i kod vas u programu, kako ja doživljavam ovu našu zemlju, kako doživljavam njenu budućnost, na koji način se odnosim prema nečemu što je moja lična obaveza i zašto tako puno govorim o obavezi naše generacije. Previše je ovo vreme surovo da bi mi mogli sebi da dozvolimo gluposti iz 2016. godine. Tada sam ja bio akter, pokušao da se napravi jaka lista kroz dogovor Demokratske stranke, Tadića i LDP-a. Taj dogovor je konačno bio i postignut, pa čak po cenu koja meni sama po sebi nije bila sporna, iako je bila šokantna za druge dve strane. Tada sam se odrekao svih mandata Liberalno-demokratske partije da bi dobili jednu jaku listu koja bi u budućnosti imala priliku da se redefiniše u sposobnu stranku građanske demokratske orijentacije koja bi bila alternativa Vučiću. Umjesto alternative Vučiću dobili smo 4 ili 5 lista koje su se davile na cenzusu i nakon toga nastavila jedna drugu da ruše do tačke u kojoj je čak i cenzus od 3% upitan za sve osim Vučića koji izlaze na ove izbore koje očekujemo u aprilu. Spomenuli ste cenzus od 3%. Šta je generator potrebe da se sad okupljate? Da li su to dnevni događaji i promene neposredno pred izbore, pojavljivanje novih političkih učesnika, grupa? Za mene ne. Mislim da nije teško složiti sa mnom kad kažem da je bilo potrebno više obrazlagati ono što radim. Ako ne zbog toga što, a ne zbog toga što nisam bio jasan, nego zbog toga što je bilo previše komentara i osporavanja sa strane. Pogledajte kako izgleda vreme pred nama. Haos u Crnoj Gori, haos na Kosovu. Juče nam je eksplodirala Bosna u lice. Pogledajte Nemačku nakon ostavke male Merkel u CDU. Naredne godine izbori u Francuskoj. Sanini je skinut imunitet u Italiji, ide u sudski proces, političar sa najvećom podrškom, za mene neprihvatljivom, ekstremno desničarskom politikom. Izbori u Americi, to je takav haos. A mi smo na brisanom prostoru i tankom ledu više nego ikad u našim životima. To je ono što mene u ovom trenutku motiviše da na takav način govorim. Ja sam 30 godina u politici. Nemam rejting kao Vučić, ali mislim da sam jedan od retkih koji ima to političko iskustvo kao on. Ja znam vrlo dobro da čitam poruke poput one upućene Đukanoviću iz Sarajeva. Mali je put od Đukanoviću ne dolazi do Vučiću odlazi. Ja znam šta se dešava sa mojim društvom kad počne da se prebrojeva po ulicama. Što nas je više na ulici, to je veći problem i beda koja nam se posle sruči na glavu. Kad gledam litije u Crnoj Gori, onda ja to ne doživljavam kao renesansu svog naroda, nego kao najveće i tragično posrtanje koje je izraz
decenijskih grešaka i pogrešnih političkih poteza koje smo uvukli gurajući sami sebe u slepu ulicu iz koje sada ne možemo da izađemo. Pa politički lider našeg naroda danas je verski vođa, a ne neki političar izabran na demokratskim izborima. To su sve okolnosti. Pogledaj što se desilo prošle nedelje na Starom gradu. Nije se desilo na Vračaru, gde sam ja pre 4 godine izašao i kod vas u programu rekao napravit ću koaliciju sa SNS-om jer se Demokratska stranka povukla. Neću da bežim od Vučića. On je prišao meni i mojoj politici. Nisam ja otišao na Romaniju ili se ukopao na liniji Karlovac, Virovitica, Ogulin. 4 godine smo uništavali čitavu zemlju zbog nesposobnosti i infantilnosti da preuzmemo deo političke odgovornosti koji niko drugi ne može donosi. Pred nama su izbori, šta da radim na tim izborima? Da se bijem za LDP? Za koga ćete da se bijete? Ja se borim za svoju decu, za njihove drugare. Borim se ime svega onog što sam radio u prethodnih 30 godina. Pokušavam da zaštitim naše društvo. Ja želim da mi u parlamentu možemo da donesemo neke odluke. Ne želim da gledam skupštinu u kojoj ću zavisiti od Šešeljeve milosti. Ili nekog još luđe koji će doći posle njega. Nisu na Vračaru radikali razvlačili Natašu Kandić. Na Vračaru je LDP bio. Na Vračaru smo mi bili, nego na Starom gradu. To je naša sutrašnjica. Ja gledao sam Kurtija i o tome od tog trenutka mislim. Mi jesmo, ne mogu da kažem da smo prijatelji, ali jesmo neka generacija. Se sećam njega iz 90. godina. Sretali smo se na Kosovu, po Evropi, na različitim povodima. Ali posmatrao sam njegov ekspoze u Prištini. Pa, znate šta, on jednu trenutku govori o obaveznom vojnom roku i formiranju kosovske vojske. I ja više ne slušam njega, ja slušam samog sebe i razmišljam šta si radio čovjek 40 godina. Moj sin ima 16. Jer on treba sutra da ide u neki rov. Da se on ukopava na nekim novim košarama zato što smo mi bili nesposobni, glupi, sebični. Zato što smo razmišljali od danas do sutra. Sve što sam govorio možda nije imalo podršku našeg društva, ali sve je prošlo test vremena. Pogledajte dokle smo stigli. Da se sada vode obračun na našoj strani između prava nekog da izađe na izbori u Šapcu ili Paraćinu ili ne. Jer je to toliko važno. Jer nas ima tako puno da možemo sada i na tom nivou da se vređamo i da se proglašavamo izdajnicima i ne znam kakva je ova druga strana. Pogledajte nam medijski život. Tu se izgubilo bilo kakva solidarnost. Za mene je neprihvatljivo uopšte doći u situaciju da staviš mikrofon pred Šešelja i da ga pitaš šta misli posle svega onog što je uradio u prethodnih 30 godina. To nije problem samo novinara, nego i društva. I na tom društvu morate da utičete između ostalog i kroz primere poput toga. Ja nemam ništa protiv pokrajinskog saopštenja, pokrajinskog odbora. Nisam to tražio. I ne tražim, lično mi ništa ne treba, mislim da je jako važno i bilo bi dobro da me ljudi na vreme razumiju. A kako ćete vi u centrali da artikulišete tu inicijativu? Hoćete podržati, hoćete raditi na tome? Ne znam, pred nama su dogovor. Ja moram da razgovaram sa, pre svega sa Nenadom Čankom. Hoću sa njim da razgovaram. Poštujem ga. Imali smo, puno smo toga uradili zajedno u prošlosti. Nekad se nismo slagali, ali bez ikakve dileme ja njega smatram najmjerodavnijim za tu odluku koju nakon tog razgovora moram da donesem ja i potom i da razgovaram sa ljudima u stranci. Sa tim divnim svetom koji se okupio oko te ideje koje smo promovisali, sa tim fantastičnim našim manjinama, ali u svakom smislu fantastičnim i nacionalnim i verskim, seksualnim. Pa mi smo počeli da okupljamo nevladine organizacije koje su tako daleko od onog što se kod nas uobičajeno podrazumeva i podvodi pod pojam nevladine organizacije. Ljude koji se bave zaštitom životne sredine negde daleko u provinciji, udruženja koje se bave borbom za prava životinja, formiraju neke azile u sredinama u kojima smo prestali da razgovaramo jedni sa drugima, oni su u stanju da misle ne samo o sebi i drugima, nego da odu toliko daleko u tom svom naporu da humanizuju naš svakodnevni svoj život. Ili od njih očekujete samo podršku ili na koji način ćete artikulisati kampanju? Znate šta, ja ne očekujem od njih podršku. Ja od njih očekujem da preuzmu svoj deo odgovornosti. Ja ne mogu da bude, nije sporno da ja imam snagu za to, ali ja nisam dovoljno jak megafon za sve one koji treba da nas čuju. Neka ljudi o tome govore. Ja na svojim leđima svestan sam ja svega što je na moja leđa palo. Plaćam cenu za to. Jel' tako? Ja potpišem onaj apel 88, a onda 2 dana nakon toga prvi broj kurira, prva, druga, treća strana i življavanje.
da posete Srbe ko sam zapravo ja i da nije legi, da nije u zatvoru, da legi u zatvoru nije zbog toga što je bio Zoran, nego zato što sam ga ja ubio pa ga tamo poslao da bi svoju odgovornost izbegao. Tih svinjarije je previše, tog blata koje su na mene nabacali, ja sa tim mogu da živim i mogu da funkcionišem, ali mislim da je potrebno da se pojavi neki drugi ljudi. Gde su? A gde vidite druge ljude ili već poznate ljude među onima koji su već najavili izlazak na izbore u tom nekom kišobranu građanskih i demokratskih snaga? Znate šta, recimo juče sam razgovarao sa nekim poznanicima, pa oni kažu zamisli da u parlamentu bude samo Vučić kao nosilac evropske politike. Pa Vučić je više sa ljudima iz Evrope nego bilo ko od nas. On je i sa Angelom Merkel, on je sa Macronom. On je sa Mitsotakisom, on je sa Kurcem, on je sa Orbanom, on je sa Saninim, on je sa svakim koji iz te Evrope ovde dolazi. Ja mislim da Evropa sama po sebi danas kao ideja nije sporna. Da tu postoji nešto drugo. Mene je ključno pitanje ovih izbora mir. Mir. Mi u Skupštini to znači mir. To znači nema šanse da napujdemo Srbe na Crnogorce kao što smo ih u prostoru napujdali na Bosnu ili na Hrvatsku ili na Sloveniju. Nema teorijske šanse da se to desi. Dok trošimo kiseonik, dok gori u nama taj kiseonik, neće se to desiti, to nećemo dozvoliti. Rećemo da dole postoje problemi, ali nije tačno da je Crna Gora nova NDH. Šta će Vulin u Velje Dubokom? Šta traži tamo 20 godina posle? A to pitate Vučića? Nisam ga video, da, ali on vrlo dobro zna šta o tome mislim. Ne pitam ga previše, nismo se videli, poslednji put smo se čuli oko Crne Gore. I tad sam jasno rekao ono što govorim sve vreme, nije to njegova spletka i njegova ideja da nas konfrontira s Crnom Gorom da bi ovde napravio haos. Baš naprotiv. To što se desilo samo dodatno slabi tu njegovu poziciju ovde u Srbiji. Imate za vratom Kosovo, imate za vratom Crnu Goru, onda vam skoči Dodik u fingiranom i režiranom incidentu u Bosni i Hercegovini. Pre Dodika moram da vas pitam. A znate što znači kad neko kaže ne važi, mi napuštamo Bosnu i Hercegovini? Pitaću vas to, nego interesuje me. Govorili ste za radio televiziju Crne Gore, ovo što ste sad ponovili. Zbog čega ste imali potrebu da distancirate predsjednika Republike od ovih procesa u Crne Gore? Zato što mi je jasno, zato što znam da sa tim nema veze. Što njemu najmanje to odgovara. On je veći gubitnik od Đukanovića u ovom trenutku. Veći. Pogledajte koliko se naše društvo radikalizovalo. Pa zamislite kako će izgledati Srbija kad on sedne i počne da razgovara sa Kurtijem. Kako će tad izgledati? Kad smo mi slepi kod svojih očiju, pa sebi dozvoljavamo da budemo toliko povodljivi. Da neko ko nam je najbliži, da se antagonizujemo do te mere, da nam postaju neprijatelji broj 1. Pa vi danas da napravite površnu analizu naših medija i pitate ko je prvi problem, šta je prvi problem Srbije i Srba? Pa Crna Gora. A kako vidite retoriku predsjednika Republike od početka tog procesa? U početku je davao dosta distancirane signale poštovanja kolege Đukanovića, institucija Crne Gore. Iz pristojnosti neću vam reći ono što bi bilo najdirektniji, najprecizniji odgovor na sve to. Probajte da preformulišete. Da. Vidimo ovako kao jedan krpež. Eto tako vidim. Šta on može sa tim da uradi? Jel živimo mi u gradu u kojem je hram Svetog Save u katastru vlasništva Republike Srbije? Crkva Svetog Marka, vlasništva Republike Srbije. Saborna crkva, vlasništva Republike Srbije. Cetinska bogoslovija, vlasništva Republike Crne Gore. Pa to je izveštačen sukob, to nije tačno. Ti ljudi su izašli na ulicu zbog toga što su 30 godina gaženi, ali ih nije gazio onaj s druge strane. Nego ih gazio onaj koji ih je gurao na tu pogrešnu stranu. Pa danas Srbi u Crnoj Gori imaju istu retoriku, istu argumentaciju. Kako su pre njih imali Srbi u Hrvatskoj, Srbi u Bosni, Srbi na Kosovu. Pa on to govori nešto? Pa mi ne možemo sebi to više da dozvolimo. Pa na kraju ćemo sami sa sobom tako završiti. Šta on može da uradi sad sa tim? Šta da kaže, dobar je zakon. U društvu, da kaže narodu koji ima 70 godina, idu bosi 30 kilometara.
Evo rođak mog prijatelja je deda iz Berana, došao ovdje u Beograd na preglede, 7 dana bio u bolnici i nisu stigli sve da završe. Rekli da mora da ostane još ponedjeljak i utorak. U subotu pobjegao iz bolnice, 83 godine, otišao djeda u Berane na litiju. To je iracionalno. Ali kao što je naših 30 godina daleko od razuma, tako i ovo. I ne možete to odgovoriti politički. A još kad vam neko kaže kako on je inteligentno, jel da? U tome traže svoju šansu. Pa vam kažu, pa da, to je spletka. Čeda, Beba, Milo, Vučić, stavit će i ovu kapičinu za patrijarha. Ako ne može politički da se odgovori na to, kako može da se odgovori? Ne, mora politički da se odgovori. Mora politički da se odgovori. A znate što to znači? To znači da, da postoji jaka politička alternativa. Vučić nije ja. On nije ni Zoran. On neće staviti sve po svaku cenu na jednu kartu. Između ostalog zbog toga što je svestan da je to prevelik rizik ne samo za njega, nego i za celu zemlju. Da li to znači da očekujete Vučića otvaranje prostora za tu alternativu? On razumije, ali razumijete vi? Jel razumijete vi Soči? Ako treba da govori sada, pošto to poruka nama, ne njemu. Kad vam Rusi vrate pušku Milana Obrenovića, koja je tamo završila posle majskog prevrta jer su iz nje ubili Aleksandra Obrenovića, tako srušili prozapadnu, proevropsku dinastiju u Srbiji. Šta, vreme je opet ta puška da zapuca u Srbiji. Jel to znači? Ne, ja vas pitam. Kad vam kaže ruski ambasador ovdje, možete vi da pričate šta god hoćete. Nema dogovora, makar se i vi dogovorili. Dok se Rusija sa tim ne saglasi. Dobro, kažete da je neophodna politička alternativa. Tačno, da li vidite da Vučić spreman da otvori prostor za tu alternativu? Ne vidim. Ne vidim da je spreman jer on se ponaša drugačije. On je naučio na primjeru Mila Đukanovića, on je naučio neke lekcije. S tim što ja mislim da je to pogrešno. I da uopšte na tom planu mi ne trebamo da zavisimo od toga šta on hoće ili neće. Na primjeru Mila Đukanovića je naučio da ne smeš nikakvu opoziciju u zemlji da imaš. Jer kakvu god da imaš, Rusi će od te opozicije napraviti tvog smrtnog neprijatelja. Pa Srbi i Četnici su završili u Groznom kod Kadirova. Kadirov je iz Čečenije zvao posle izbora 2016. godine po Crnoj Gori i lobirao kakva će vlada da se sastavi. Pogrešno se desilo u Makedoniji. Pa Cipras je povlačio svog ambasadora iz Moskve. Šta briga Putina za to što Makedonci menjaju svoje ime? Kad su izglasali prespanski sporazum, istog trenutka je Lavrov u 11 uveče tražio sednicu saveta bezbednosti da se poništi ta odluka. Sad ovdje dolazi i traži susret sa patrijarhom. I direktan televizijski prenos svega toga. Da nam oni kade ovdje po Srbiji. O tome se radi. A kad mi to shvatimo, stalo mi u glavi Stojan Cerović. Posle 12. marta i ono što je izgovorio u Peščaniku i napisao je posle to. Divan novinar. Fantastičan. Nije razumeo šta se dešava. Nismo mi bili sposobni to sve da objasnimo. Tek danas ja nisam sposoban da objasnim šta se sve ovdje dešava. Šta je iza naslovnih strana u Ekspresu, koja je pozadina, ne znam, Papića, šta se dešava sa druge strane. Zašto? Mi ulazimo u izbore, ceo region ulazi u izbore. Crna Gora ima izbore, Srbija ima izbore, Hrvatska ima izbore, Bosna ima izbore, Makedonija ima izbore. Mi nemamo evropsku politiku. Mi smo proevropske snage koje su ostale bez evropske politike zbog Makrona. Sa čim evo sad ima, ako nije mir, a mir je pravo ime za Evropu. I ako treba nešto da uradimo, treba se dogovoriti, napravimo koaliciju za mir. Mi ovako kusi i repati, kakve god asmi, da kažemo narode, 2 godine ćemo biti u skupštini idemo, dogovoriti smo se, te stvari ćemo uraditi. Nećemo dati da se radikalizuje odnos sa kosovskim Albancima, nećemo stajati u mestu, krčit ćemo taj put, stavit ćemo glavu tamo da neko ne smije da gleda, ali ćemo čuvati taj mir. To ćete raditi kao opozicija u budućem parlamentu ili sad se nudite na neku vrstu participiranja u vlasti? Jao, znate šta, ja bi, ne mogu da kažem, znate što, koliko bi ja želeo da makar jedan dan ovo što govorim ima težinu čovjeka koji govori sa pozicije vlasti. Ne zbog službenog automobila i zbog kabineta, nego zbog toga što smo mi toliko autohermetizovani, zatvoreni u sebe, izolovani daleko od sveta. Mi nemamo predstavu kako ljudi sa strane gledaju nas i šta sve o nama misle. I kako razumiju poruke koje odavde stižu. Zato sam vam pomenuo Velje Duboko. Pa jel poštujemo tog nesrećnog Pavla Bulatovića? Što nismo rešili njegovo ubistvo? Pa 20 godina prošlo, nikom reću jednom ga nisu pomenuli. Sad se setili da paradiraju, pa krenuli u uniformama. Pa postoji red u svakoj zemlji.
Zna se kad se nosi uniforma u nekoj zemlji, kad si deo zvanične delegacije, nije zvanična delegacija. Kad si učesnik neke međunarodne vojne vežbe, nije međunarodna vojna vežba. Kad si pitomac ili polaznik neke vojne škole, vojnog kursa, nisi pitomac, polaznik vojne škole, vojnog kursa, pa ne možeš da paradiraš kao Vulin u onoj uniformi koju kupi na nekom vojnom otpadu ili buvljaku. Pa vojni sindikat izdaje saopštenje, kaže mi ne znamo ko je ovo, šta je ovo. Ne možeš tako u drugoj zemlji. A baš je došlo kod tih nesrećnih Srba. Da im objasni šta. Kako su Crnogorci postali novi Hrvati. A Crna Gora nova NDH. A to između ostalo kaže i patrijarh, jel tako? Koji očekuje da bude i njihov crkveni poglavar. Pa to ne može. Znači, vrlo je ozbiljna situacija, daleko od toga da uopšte mislim i da neko ima pravo da veruje da je Vučić u stanju sam to da reši. Niti to može Đukanović sa druge strane sam da reši. A da se vratimo na domaći teren, koliko je ozbiljna situacija jačanje ili ako ne jačanje, ono umnožavanje ekstremne desnice? Vrlo je ozbiljna. Je li to posledica spuštanja cenzusa kao primamljivog momenta ili inženjering vlasti? Ma nema veze sa inženjeringom vlasti. Nema veze. Kakav je inženjering vlasti? Jesu oni pravili vojne kampove po Zlatiboru? Jesu oni organizovali dobrovoljce po Donjecku? Ko je plivo ovde za krst u Beogradu? Znate šta je desnica? Desnica su novi škorpioni. Desnica je panslavizam. Desnica su oni što skaču u Dunav i viču za koga? Za Rusiju. Dobro, ili ih vidite? Nije desnica, nije desnica više samo Šešelj u Range Roveru od 140.000 evra. Nije samo to, da je sad nešto drugo. A za to drugo vas je pitam. To drugo je jače nego ikad. To drugo je jače nego ikad. Sa tim drugim Crna Gora nije mogla sama da se nosi pre 5 godina. Ali su iza nje stali Amerikanci i NATO. Zaj bi danas bio istorijska ličnost. Da 6 helikoptera marinaca nije došlo u Sobranje onda kada su tamo pokušali da ga ubiju. Ko će ovde da dođe? Ko će da dođe ovde? Neće niko. Mi smo sami tu upućeni jedni na drugi. A vrlo je ozbiljna situacija. Vrlo, vrlo, vrlo ozbiljna. Jer je taj osjećaj nepravde koji je posljedica između ostalog i te jalovosti međunarodne zajednice. Znači šta, ne možete vi, ja sam sa njima toliko razgovarao, pa ne možete vi da rešavate probleme koje za sobom ostaju, to je nesporno. Ključni vinovnik svih problema u regionu je srpski nacionalizam. Koji je onda samo bio, koji je samo bio okidač za sve druge. Ali ne možete vi da pravite vajmarsku Srbiju. Jednog dana će, možda ćemo jednog dana razmišljati, jer toliko važan taj Lešak bio. Jer se o tome radilo. Da dobijemo Lešak i da se tako podelimo sa kosovskim Albancima. Jer toliko bio važan. Ali to više i ne čini se da je opcija. Pa naravno, ne čini se. A šta je alternativa? Šta kako kažu Francuzi i Nemci? To je završena priča. Pa jest. Jel možete onda nešto drugo od nas da... Pa nemojte onda Puđemona da hapsite. Vi hapsite Puđemona, formirate sud u Hagu za ratne zločine kosovskih Albanaca, optužujete ih za trgovinu organima otetih Srba, od nas tražite da tu državu koja je na tome nastala priznamo. Za mene je Kosovo nezavisno, za mene nije tačno da je Kosovo onako kako ga danas neki od njih opisuju. Država mafijaša. Kurti nije mafijaš. Tamo je svet s nogama do zemlje kao i mi ovde. Vrlo interesantan, mlad, pametan, koji ne zaslužuje da živi u izolaciji. Oni nemaju viznu liberalizaciju. Lažu i godinama za to. I tako samo stvaraju pritisak. Ko zna kako će to da se reši? A da li vidite kao pritisak, s obzirom da je Kurti kao glavnu ideju i u kampanji, a i odmah po preuzimanju funkcije naveo tu svoju ideju reciprociteta, oštar odgovor Vašingtona koji je to praktično sasekao. Kakvu posledicu može to da ima na promenu politike Kurtija? Poznajući Kurtija... Koliko to ruši njegov autoritet budući? Ne rušite uopšte njegov autoritet. To samo ugrožava mogućnost dogovora. To je čovjek sa kojim ne možete takve razgovore da vodite. To je čovjek koji je u stanju da... Oni, kako kažem, ne uporedim ih uopšte, ali to je čovjek sa čvrstim principima, kao što recimo bio Koštunica. Ne treba da govori šta mislim o Koštunici.
Ali on je raspisao izbore 2008. godine i nije hteo da bude sa Tadićem u koaliciji, jer je Tadić je smatrao folirantom u toj borbi za Kosovo. Raspisao izbore, je li tako bilo? I otišao, praktično otišao u opoziciju i povukao se iz politike. Kurti je čovek koji pre dve godine ostao bez cele stranke, bez čitave poslaničke grupe, jer nije hteo u vladu sa Haradine. Ja sam tad sa njim razgovarao. Nije postala teorijska šansa, to je ono vreme suzavca, prekida, tuče po skupštini, hapšenja. Nije hteo. Sa njim tako da razgovarate? Pa ne možete. Ne možete. Jer on, kao i kosovsko društvo, oni imaju snažan osjećaj nepravde. Mi stalno svet gledamo jednim okom onim svojim. Pa reciprocitet. Pa izvinite, to je ono kad kaže Vučić ne može tamte za kukuriku. Ako naš kamion ne može bez problema da prođe kroz Srbiju, pa neće ni vas prolaziti kroz Kosovo kao da je vaše. Ako vi ne priznate naše diplome, nećemo mi vaše. Pa naš, mi smo dali Kosovu broj, međunarodni broj. Ali telekomunikacijskim kompanijama ne dozvoljavamo da taj saobraćaj tretiraju kao roaming. I onda kad odete sa 064 ili sa našim brojevima, čim zakoračite dublje u Kosovo, vi ostajete bez mogućnosti da koristite svoj telefon jer je prekinuta veza. To je ta luda i besmislena politika. Sjetite se one zvezdice, onih Jeremićevih budalaština. Na šta smo mi vreme izgubili, godine potrošili. Da je sa Kurtim tako ne možete da razgovarate. Reciprocitet. Reciprocitet je njihov fair odgovor. On nije dobar za ovo vreme i on predstavlja problem u razgovorima našim međusobnim. Ali šta vi, kako vi njima možete kažete, u redu je da vas neko tamo tretira kao švercera, a da vi ovde prema njemu postupate potpuno drugačije. Naravno da Amerikanci, oni imaju svoje interese, Trump hoće neki međunarodni uspeh i oni će gaziti na tome. I u ostalom to je Grenelova ključna osobina. Ali sad zamislite, stavite se vi u poziciju nekoga ko ovde treba da bude sagovornik. Prvo sagovornik Palmer, ili sagovornik Grenell, šta da radite s Angelom Merkel, tu vam je Macron, sad ne možete da ignorišete, možda sledeće godine neće biti predsednik Merkel, sigurno neće biti kancelarka, možda će AFD biti u sledećoj vladi, AFD ima potpuno drugačiji odnos prema Kosovu od koalicije CDU, CSU. Možda će biti Marine Le Pen u Francuskoj. Kakav će biti Trump u drugom mandatu? Pa znate koliko je to? U svemu tome, šta je alternativa? Kupovina vremena da se... Nema kupovine vremena, vreme je resurs. Mi smo toliko vremena izgubili. Toliko vremena izgubili da prosto ne postoji mogućnost da dalje ovako funkcionišemo. Jer taj prostor više to ne može da podnese. Ako Kosovo ne može da ide dalje napred, hoće krenuti na drugu stranu. Krenući na drugu stranu. Koliko još Rama može da brani svoje pozicije u Albaniji? Jedan liberalan, pametan, interesantan čovjek koga smo mi ovdje ogadili našem društvu na pravdi Boga. Ja ga znam još dok je bio gradonačelnik Tirane. Prvi urbanistički plan Tirane on je donio. Tirana je sada divan mediteranski grad. Pa šta ima lepše od onih slika jeste da je užasan povod. Ali koliko su to bile velike fotografije. Kosovski policajac, albanski i srpski spasavaju iz ruševina tamo u Tropoji i vade neke ljude. Znači mi možemo jedni sa drugima i drugačije, da imamo i drugačije odnose. Ali Rama je dole u teškoj poziciji. Zamislite da dođe demokratska partija. Pa znači koliko je to daleko od poruke da će se ujediniti Kosovo i Albanija. Pa kad radi ovo Dodik u Sarajevu, pa što ne može to da radi neko u Prištini? Pa kaže, mi smo jedan narod. Pa dosta više s tim glupostima. Pa na što to liči? Pa kakve hibridne države? Kakve budalaštine? Svi Albanci u jednu državu. I nema, ode ti Istočna Makedonija, ode ti Kosovo, ode ti deo Crne Gore. Mi se spustimo do Kumanova, je li tako? Malo uzimo sever, što smo već isplanirali, sever Crne Gore. Onda pogledamo u Republiku Srpsku, pa i to privalimo sebi. Hrvati uzmu Herceg Bosnu. E onda imamo mali problem. Šta ćemo da radimo sa 2 miliona muslimana u Evropi koji nikad nije mogla da podnese muslimansku državu? A će to već biti neki verski rat u kojem ćemo mi da opet biti hrišćani na jednoj strani. E to su perspektive ovog zamrznutog sukoba. A vi i ja ovdje treba da živimo, vi imate porodicu, ja imam porodicu, ljudi koji nas gledaju imaju pravo na neki život. Pogledajte koliko je ovo prokleto vreme, ne možete ništa pozitivno i normalno da čujete. I u ovoj kampanji, znate što ja bih mogao sad da polemišem, da li je u pravu gradonačelnik Šapca, ali to je sve od početka bilo ludo. Kad ide na izbore sa nekim programom ili ne. Ali ovdje ste u stanju nekoga koji je zaista u svoju političku karijeru onako stavio na sto.
zbog tog Saveza za Srbiju, on je doživio da ga sada proglašavaju izdajnikom što na izbore u svojoj sredini hoće da izađe. Pa možda je on žrtva gluposti onih koji taj savez vode od početka. Dobro, i samo za kraj, pošto ste već spomenuli taj moment bojkota. Da li će izlazak na izbore... Najgluplja ideja koja je mogla da se zamisli u Srbiji. Samo sekund. Izlazak na izbore ili bojkot, da li će to nakon izbora biti nepremostiva prepreka za saradnju opozicijne strane? Neće biti. Ja imam i predlog. Nije sad ovako da sad izbacujem tu ideju sa vama u razgovoru, ali ja mislim da mi treba jedni drugima smo bar toliko dužni. Nemam ja ništa tu, da kažem, ne mislim ništa tu između mene i Đilas, ali ja znam puno divnih ljudi koji su za bojkot. Uopšte ne vide nikad, svi se kaže, nisam mazohista kao ti nisi normalan. Ti bi ono, kao ono, da imaš jednog čovjeka, ti bi s jednim čovjekom išao na izbore. Ali hajde bar toliko jedni drugima da dugujemo, ok, bit će ta izborna kampanja. Nemojte se vređamo, nemojte da lažemo jedni drugima. Recite ja se ne slažem, nemam ništa protiv. Ako sam negde pogrešio, recite da sam pogrešio, toliko sam racionalno, da ću to da prihvatim. Ali ja ne mislim da sam pogrešio zbog toga što sam rekao kad su počeli protesti da se to radi na pogrešan način. Da ne može hejt i antagonizam sa Vučićem da zamijeni jedan racionalni razuman program. Da mi moramo da iskoristimo tog Vučića koji je krenuo ka nama, a ne od njega da bežimo. Pa date koliko dokle smo mi stigli? Pa mi smo odvukli narod u poziciju da sada oni napadaju Vučića što pravi autoput do Kosova. Pa kažu to je kičmo velike Albanije. Mi ga napadamo za mali Schengen. Kad kažem, ne mislim ja lično, ali bežeći od njega došli smo u poziciju da je deo Srbije koji je najliberalniji, najprogresivniji, konzervativniji, da otišao skrizno u ekstremizam. Pa oni Vučića danas proglašavaju izdajnikom, ne zbog toga što kao ja nema snagu da kaže ne prvite od Crne Gore NDH, nego što nije dovoljno valjda radikalno, što nije mantiju na sebe navukao i on otišao odavde po Sonogu, onako krenuo odavde iz Beograda dole pred Saborni hram u Podgorici, da oni Amfilohije okade dole Srbe i da bace ove poturice, kako ih zovu, da ih bace u Jadran. Dobro, sa tom slukom zaista moramo da završimo. Hvala vam na vremenu koje ste odvojili za... Želim puno uspeha i nadam se da ćete imati priliku da radite svoj posao u kampanji na jedan normalan način, onako kako, makar meni to izgleda, dugo vremena niste mogli da radite. Hvala vam, gospodine Jovanoviću. Čedomir Jovanović, lider LDP-a. Ostanite uz Dan uživo, uskoro smo ponovo sa vama.